Priča će oko one dvije vjeverice. Znaš one dvije vjeverice što ja gledam s prozora? Ja pričao sam ti one dvije. Sad kad je bila ova, ona, kad je rušilo drveće. Njih su dvije skočile kod nas. Aha! Vruće, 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 vruće! Opa! Samo sam... Pazite, najsveže, pazite se na pečete, najsveže. Stavi na ovo da ne izgoriš tu. Na ovo stavi da ne izgoriš tu. Pogledajte, stari škot, što kaže moj tata, ovo je iz njegove kolekcije, punoletan. Pa ma, ali nemojte puno sad da se tu mi se predete, posle vodim na ručak. U, bro. Važi? Ja ne mogu puno. Ja ću samo pojesti supu, kokošiju, crvenu čorbu, paradajz, i ako ima bela čorba, kisela, da se vratim. I možda ću uzeti pohovanog sira. Tako da ćete baš mi briga. Ma ne su nekom kod, kilojantine, kupsa i bra. Možda kajgen, jedno 20 jaja. Tako je. Tako. Šta ti? Šta? Čemu ova čas? Slaviš? Ne slavim. Ne, nije ovo, nije ovo nikako slavelje. Eto, umrla mi je ta baba tetka. Da. I ovaj, a baš smo bili ono, baš bliski. A to je da. Eto, šta ćeš. A šta? Starija žena. Da. E, dobro, to je. No, šta ćeš, da. Jeste bar dostojanstveno ispratio. Šta? Dostojanstveno jeste ispratio. Jako dostojanstveno, baš smo onako, ono, ja sam insistirao, ono, da to bude, ono, znači, da, ne, ono, baš da bude super je bilo. Bravo. Ja nisam bio. Ne mogu da kažem, nisam video, ovo poslali su mi fotke i to. Znači, nisam bio... Zašto? Misli, ko se sahranjuje u subotu ujutru? A u petak smo... Tako je zakazano, to moraš pismeno podeti. A nisam ja znao da će... Vidim, mislim, ja imao rezervaciju u klubu dve nedelje pre za petak uveče. Ne mogu ja sad to da otkazujem ljudima, nije red ni prema njima, ni prema... Ali, ne bi eto, da tebe lisje. Tako je. Ali eto, baš mi je jako mi je žao. Ona je mene jako, jako volela. Baš ono... Uf, jel ona nije imala dece? Ono, svoje. I tako sad kad je umrla, sad je ispalo da smo svašta nasledili. Tako, on je, pa je meni sad tu između ostalog zapao taj neki stančić je to na Podbari. Mislim, nije, malo, mislim, 70 kvadrata. Ono. Dobro kaže tetak, para na par, uš na pukaru. Tačno, uvijek je bilo. Lud je tetak. Ali dobro, ajde sada, jel da ne, zato što mislim zbog stančića. Dragane. Alo. Šta vam je, Dragane? Ja imam alkohol da mirišem, bješ sa tim. Bješ, karim ga! Ja isto neko oprosti, tetka, ne mogu ja. Oj, te prestava mi! Ni da pomiriš. Ma dajte, čekaj ću... Ljudi! 18 godina star viski, bre, šta je sa vama? Ha? Ma kako, ja ne mogu alkohol smisliti od žikna grođa. Zapade mi susam. Mislim, zbog... Ne mogu jer je... Da kažem, zbog... Zbog ubjeđenja moji, da kažem, slava i postaje. Slave. Žikan, sveti Žikan, prvovenče, prvorođeni. Žikan. Munče. Ne, prvorođeni. Prvorođeni. Prvorođenče. Prvosvjence. Sveti. Svjeti. Koji se posti, od tada se i posti da. Od tog sveca na vodi. I ja isto koristim to i postim na vodi. Onda ništa, izvinjam se, ako sam povredio vaša religijska ubeđenja. Kad je, Dragane, kad je ta slava? Tu je, svaki dan je nešto. No, uvijek ima nešto. Od treš kalendar uvijek ima nešto. Mislim, to je tu. Šta je? Ej, ajde. Kad je bio Živanov rođendan? Ajde, Dragane. Bio prije 10 dana. Ona je tamo vikend. Evo, otad ne mogu. Evo, na nos mi izlazi, brate mili. I kako to da mene nije zvao? Šta ste mi garišoni neki? Šta? Šta ste mi garišoni neki? 50 puta najmanje sam ga vodio u Pokrajinsku. Koga vozi u Pokrajinsku kad treba ispiranje? Koga vozi ja? Jel mi ispovraća i ispiša sve nazad? 50 puta sam išao na dubinsko pranje. Pa što ga njegovi garišoni onda ne vode? A da su mahom pjani i ubogi. A i ti sedeš. Jesi ti njega nekad zvao na rođen? Njega? Nikad. A pa onda? Ali uvek došao. Uvek je... To je drugi par rukava. A to je drugi par rukava, jel da? Uopšte uvek sam se pitao... Komu kaže gde se odigrava, u kojoj od naših kuća i gde i u koje vreme. I onda se Žika slučajno pojavi tamo negde oko 10-11 sa svojim garišonima. Garišonima, je li tako bilo? Ajde da se prisjetimo posljednjeg puta. Ajde da se prisjetimo spektakularne tačke Žikine
koji smo, jel da, svi ovdje i prisustvovali, jel da? Jel da? A sad je gadno. Kad je došao i okupio sve ove prisutne, ajde uđite oko bazen, oko bazen. Dođite oko bazen i kad su se svi skupili, Živan se jednostavno skinuo go, vi ste se smijali, aplaudirali, bravo Žika, jel da? I onda je pitao, stao na onu skakaonicu, e sad ćete da vidite kako izranja ruska podmornica. Jel tako bilo? I onda je onako go, uskočio u bazen i dole zaronio na 2 metra i uhvatio se za one šipke i poslije toga na površinu isplivava njegovo feces. Ne treba da govoriš, ali dobro. Ali ljudi su se smeli. To ti je izvuklo žurku, realno. Znate koliko košta? Da li imate, ja nemate. Da li imate predstavu koliko može da košta? Da se ispusti. Da se ispusti 2000 kubnih metara vode i da se operu temeljno svi usisnici na bazenu. Da li možete? Ja sam to njemu oprostio i ovako da mi se vrati. I čekajte. Za njemu nije nešto... Rođendan, sećam se, bio sneg kad je pravio, bože, žutog snežka. Ne, nema to veze. To je drugi par rukava. On pravi rođendan kad mu je... Klizni, ne znam. Klizni mu je rođendan. Klizni mu je rođendan. Sanja, ja ga sanjam. Kad je rođen? Ja ga ne znam, mama mu nije... Pa, njegova mama bila ždera, kaki. Samo gledala da će se i ko će da naiđe. Nije ona kad se porađala, ona je bila pijena. Dok je bila mlađa. A? Dok je bila mlađa. I sad. I ona nije znala, oni su je porodili, nije ona ušljebana. Pa pijan kao majka Mila, to je bila izreka zvanična. Mislim, nekad se to govorilo, onda mi su došli, dođuš i onda pijan kao majka, ne znam, to su kratili. Ali originalno je pijan kao majka Mila. Zgubio sam Mila. Ne znam. Onda vidio sam ja njemu karton, onaj, taj... To je upisano radi reda, ali on kad ga sanja, on... On ima, da kažem, tačno mi je pokazivo, gdje su ga porodili, piše, ne znam, 54 cm, 3,5 kile i piješ mu promijeli, 2,3 promijela alkohola u krvi. Kao bebi. Ne, prvo jugoslovensko dijete prenatalnog alkoholizma, zavisnosti teške. Ona... A ne biraš majku. Tako je. Pa s njoj odmah su ga oduzeli služba gorska spašavanja i odnijeli onoj majmunici u cirkus. Ona ga je odojila. Mislim, prvih 6 mjeseci. Dobro. Da kažu. I dobaj. Ona je bila dojilja. Gde se odigrala Terevenka? Pa šta sad, de?